Vreme je za još jedan blok EPP-a, potom ćemo takođe govoriti o školi na jedan drugačiji način. Danas se obeležava Međunarodni dan pismenosti. Statistički podaci nam baš ne idu na ruku, pa vidjet ćemo kako srednjoškolci i srednjoškolski profesori mogu uticati da se upravo ti statistički podaci poprave. Ostanite uz jutarnji program. 9:06, nastavljamo jutarnji program i kao što vam rekoh, na obeležavanju Međunarodnog dana pismenosti, što svakako od 65. jeste 8. septembar, statistički podaci nam baš i ne idu u korist. Ja ću vam pročitati zvanične podatke koji govore o tome da u svetu ima 900 miliona nepismenih, dok ih u Srbiji trenutno po statističkim podacima ima 850 hiljada. Nešto manje od 14% populacije u našoj zemlji je bez dana škole ili samo sa nekoliko razreda osnovne škole. Potpuno nepismenih u Srbiji, kaže statistika, ima 165 hiljada, dok sa visokim obrazovanjem takođe nešto više od 650 hiljada ljudi. Na koji način, u kom dobu treba raditi na pismenosti? Kako obrazovati mlade? Kako opismeniti našu zajednicu? O tome govorim u narednim minutima i meni je veliko zadovoljstvo da vam predstavim moju gošću u pitanju Gordana Arsić iz Unije prosvetnih radnika Srbije, ali ovoga puta kao profesor srpskog jezika. Dobro jutro, Gordana. Dobro jutro, hvala na pozivu. Veliko hvala vama što ste se odazvali i ja sad rekoh, ne idu nam statistički podaci na ruku. Mi imamo, rekla bih, nešto više od 7, odnosno manje sad već od 7 miliona stanovnika, veliki broj po statistici onih koji su, pretpostavljam, ovde se misli na funkcionalnu nepismenost. Kada govorimo o pismenosti, postoji tu možda nekoliko nivoa, pa da pre svega razjasnimo o kom nivou pismenosti ćemo govoriti. Dakle, kako rekao ste, ta bazična pismenost podrazumeva poznavanje pisma i korišćenje pismom. Dakle, osnovna pismenost je da li čovek ume da čita i piše. Možda neki sledeći korak pismenosti o kome možemo da govorimo je kada neko ume da čita i piše, ali često kažemo da je nepismen zato što ne poznaje dovoljno ili se ne služi gramatikom i pravopisom. A onda opet još jedan treći nivo, recimo, gde se pismenost polako nekako spaja ili pretvara u obrazovanost, pa tako ljudi koji jesu pismeni ne mora da znači da su obrazovani i obrnuto. Dakle, nije sve tako jednostavno, ima nekoliko nivoa, nekoliko segmenata. A vaša uvodna reč o broju nepismenih je zaista poražavajuća zato što 21. vek je. Trebalo bi da je pismenost dostupna svima, ili bar čini se da kako vreme prolazi, da bi trebalo da bude što manje nepismenih, kako se civilizacija razvija, čovečanstvo se razvija, pa konačno imamo i mnogo više mogućnosti da opismenjavanje bude dostupno svima. Nažalost, meni se čini da je to krenulo u obrnutom smeru i to je ono što me plaši i to je ono što me zabrinjava. Dakle, kada govorimo o pismenosti i počnemo od tih osnova koje kroz naš obrazovni sistem praktično kreću od prvog razreda sa prvim učiteljima i nastavnicima, prevazilazimo taj prvi i osnovni okvir, idemo na nešto dublje, a čini mi se, kao što ste i vi rekli, tu je sada mnogo veći problem. Vi radite sa učenicima koji su svi gotovo funkcionalno pismeni, ali da li umeju da iskoriste tu svoju pismenost? Pa vidite, naravno, slika je šarenolika. Ja nikad ne volim da generalizujem stvari. Tako je, ima jednih i drugih. Ja imam tu sreću i zadovoljstvo da radim u školi u koju dolaze zaista učenici koji su postigli određene visoke rezultate, pa su time stekli pravo da uđu u našu školu. To obično podrazumeva da su učenici položili prijemni ispit koji opet podrazumeva polaganje ispita iz srpskog jezika i oni u moju školu dolaze već poprilično pismeni. Međutim, i među njima naravno ima onih koji pogreše, naprave grešku i tako dalje, konačno i dalje se školuju i dalje uče, nije to ništa strašno, ispravljamo te greške, učimo i dalje. Međutim, u nekim drugim školama je sasvim drugačija situacija. Treće i konačno
postoje učenici koji ni ne dođu do srednje škole, a nažalost podaci govore da ima i onih koji ne dođu ni u osnovnu školu. Iako je osnovna škola zakonom jeste, propisano je da je osnovna škola obavezna, nažalost postoje primeri gde se učenici ne odazivaju pozivu, gde država izgleda, ja zaista nisam pratila te zakone, da li je u nemogućnosti da to spreči ili šta je u pitanju, ali ima mnogo dece koja jednostavno ne krenu u školu i oni ostaju fundamentalno nepismeni. I oni su praktično, pretpostavljam, najveći deo ove statistike koje su tako govore. Je. Mnogo faktora utiče na takve stvari. Ja mislim da je ekonomska situacija i tekako u vezi sa ovim problemom. Jer ako pogledate i na svetskom nivou, prosto vidjet ćete da su zemlje koje su nerazvijene imaju mnogo veći broj nepismenih nego razvijene zemlje. Dakle, ukazujem na taj moment gde je ekonomija itekako važna kada je opismenjavanje u pitanju. Međutim, možda dolazimo do toga, do tog pitanja da li je starija kokoška ili jaje. Šta to znači? Ja sam sada rekla, što je zemlja siromašnija, više nepismenih. Možda možemo da postavimo pitanje da li je možda zato što je mnogo nepismenih zemlja siromašna. Ipak je ljudski faktor nenadoknadivi resurs i najvažniji resurs u napredovanju jedne zemlje u bilo kom segmentu, pa i ekonomskom. Nažalost, meni se čini da naša zemlja to nije prepoznala. Nije prepoznala zato što se ovde sve radi danas za sutra ad hoc. Obrazovanje ili opismenjavanje, pismenost je investicija na duge staze. Znate, da biste proizveli nekog stručnjaka, sada smo možda malo prešli na drugu temu, ali... Ali je to kako povezana. Ali je to kako povezana s obzirom da je pismenost osnov svega. Dakle, sve se vrti oko profita. A priznaćete, obrazovan čovek ne može tako brzo da donese obrt profita. To je dugoročno ulaganje i nekako mislim da nije prepoznato ovde, pa smo tako došli u situaciju da mnogo malo ljudi polaže na obrazovanje, a s druge strane, nažalost, izgubili smo mnogo onih koji su se obrazovali ili završili ciklus obrazovanja i napustili su ovu zemlju zato što nisu našli sebi mesto u njoj. Sad moram da vas vratim na kratko na ono funkcionalnu pismenost od kojoj smo govorili. Rekli ste na početku, ja se potpuno slažem sa vama, nisu potpuno uzročno-posledično povezani pismenost i obrazovanje, niti moraju uvek da budu, ali mi ovde konkretno živimo na području čiji dijalekat nije uzet za osnovu srpskog književnog jezika. I to često bude negde u javnosti povod da možda ljudi sa ovog područja budu ismevani. Zato vas moram pitati kao profesora srpskog jezika, šta za vas znači da neko je pismen, odnosno govori ili neispravno? Koje mora elemente imati? Akcenat je jedna stvar i to je sluh, navika, poreklo koje ne možemo uvek izbrisati i na koje ne možemo uticati. Gramatika, pravopis, nešto sasvim drugo, ako se slažete sami. Tako je, naravno. Pa da krenemo odatle, da je u stvari imamo normiran jezik i obaveza svih nas je da ga poznajemo i da se normiranim jezikom, odnosno književnim srpskim jezikom, služimo u javnosti, u zvaničnoj dokumentaciji itd. Međutim, nije samo vaš dijalekat ovde specifičan, Srbija je puna tih dijalekata i ja kao profesor književnosti, odnosno srpskog jezika i sve moje kolege, apsolutno podržavamo razvijanje i očuvanje svih dijalekata. To šarenilo u jeziku je zaista bogatstvo i daleko od toga da bilo ko zvanično ima nešto protiv. Međutim, samo treba da razgraničimo da u javnoj komunikaciji ljudi treba da se služe normiranim jezikom. Taj normirani jezik se naravno uči u školi od prvog osnovne i njega naravno lakše usvajaju učenici čiji roditelji pre svega govore u kući tim normiranim jezikom. Tu opet dolazimo do onog dela obrazovanja gde ukoliko su učenici rođeni i rastu u porodicama gde su roditelji obrazovani i služe se normiranim jezikom, oni će ga lakše usvojiti i obrnuto.
Koliko je, malo pre pomenuh taj sluh, jer nam se ovde najviše zamera taj akcenat, koliko je zaista nemoguće nekom ko je odrastao i ko ne sluša svakodnevno to normirano akcentovanje da zaista usvoji i čuje neke fine razlike? Veoma teško. Verujte mi, veoma teško. Evo, ja ću vam reći, kao neko ko dolazi sa strane, dakle, nisam rođena u Nišu, moj susret sa učenicima u Nišu, dakle, to su deca koja rastu ovde u svojim porodicama, govore dijalektom. Ja sam očekivala da ću imati mnogo više problema nego što ih imam. Zašto? Ja sam očekivala i verovala da kad dođem u Niš, da ću imati, znači, te probleme sa akcentom, dikcijom, gramatikom, pravopisom. Ne. Učenici znaju normirani jezik i dugo vremena mi je trebalo da shvatim šta se događa. Kada razgovaraju sa mnom ili kada su na času, govore normiranim jezikom i ja sam čak bila spremna da tvrdim da se u Nišu baš i ne govori dijalektom. Dok nisam obratila pažnju da čim ja okrenem leđa, kada oni tamo nešto razgovaraju među sobom, oni u stvari razgovaraju na dijalektu. Tako da ljudi u Nišu poznaju normirani jezik, ali sigurno je da prave greške zato što im nije tako često da čuju pravilno svaku reč, svaki akcenat, naročito dikcijski imaju probleme. Konačno, ne samo u Nišu, reći ću vam da u celoj Srbiji se zanemaruje normirani jezik, mislim pre svega na dikciju, na akcente, pa boga mi čak i na gramatiku. Vi čak imate na televizijama sa nacionalnom frekvencijom voditelje, spikere koji prave kardinalne greške, što se nekad nije moglo dogoditi. RTS je svojevremeno i tekako vodio računa o tome. Kad sam ja, recimo, bila u osnovnoj školi, postojala je neka serija školskog programa, stariji gledalci će možda to da prepoznaju sada u mojej priči, gde je tekst čitala čuvena Draga Jonaš. Dakle, Draga Jonaš je merna jedinica za pravilnost, pravopis, gramatiku, izgovor i tako dalje. I spikeri koji su pretendovali da rade na RTS-u, bilo radiju ili televiziji, morali su da prođu kurs Drage Jonaš. Bez obzira koliko su obrazovani, bez obzira što su završili fakultete koji su primereni za to radno mesto, oni su neizostavno morali da završe kurs Drage Jonaš da bi mogli da govore u televiziji. Danas to nije slučaj i ja svojim učenicima savjetujem da ukoliko žele da čuju pravilan govor, jedino to još mogu na Radio Beogradu, evo to sad važi za vaše gledalce, na Radio Beogradu se još uvek izrazito vodi računa o tome i u pozorištu. Dakle, glumci u svojim predstavama izrazito rade na tome da koriste normirani jezik, naravno ukoliko nije predstava na dijalektu. A i tu se onda čuje dijalekat onako kako bi trebalo kako da zvuči. Kako bi trebalo, tako je, jer i dijalekti imaju svoja pravila. E sad, za kraj ovog dela razgovora moram da vas pitam, zašto biste rekli svim onima koji možda sklanjaju sa strane ili misle da je nebitna priča o pravopisu i o pismenosti, zašto je bitno da ne samo svakog 8. septembra, nego s vremena na vreme se vratimo na tu da priču? Da govorimo o tome. Pa vidite, sada su društvene mreže dosta uticale na iskvarenost pre svega pravopisa, jer govorimo sada o društvenim mrežama, pomenula sam, to su poruke zbog racionalizacije i vremena i reči, tu se pišu skraćenice, zbog fonta koji je predviđen na telefonu ili tastaturi. Mi sada zaista dolazimo u situaciju da sve ono što smo možda godinama negovali, postizali, sada se polako urušava. I to je još jedan segment koji nas upućuje da treba češće o tome da govorimo, češće da ispravljamo. Evo moj lični primer, meni je to uvek smešno kada sam ja na društvenim mrežama, kad ja nešto pišem ili komentarišem, naravno izrazito poštujem sve interpunkcijske znake i ja pišem onako kako uvek pišem bilo gde i bilo kada. Ljudi koji me ne poznaju, kažem, na društvenim mrežama, povremeno me pitaju da niste vi možda profesor srpskog jezika, jer je to prosto uočljivo.
to što ja pišem pravilno razlikuje se od jedne tendencije da više niko na to ne obraća pažnju. A sve se više okrećemo tom svetu. Tako i to onda ulazi u naviku. I ja te stvari koje srećem na društvenim mrežama, ja to dobijam na pismenim zadacima. I to je ono što je poražavajuće. Učenici više ne prave razliku, znate. Jednostavno ne prave razliku. Pa moramo i ovo na novo da učimo ponovo, da skrećemo pažnju, da to nije sada tamo neka društvena mreža, da ne dobijamo smajliće u pismenim zadacima i skraćenice reči, verovatno VRV, mislim i tako, pa da to. Uzmite da pročitate prepisku dva tinejdžera. Ako nešto budete razumeli, eto, zato treba da pričam. Sad iskoristit ću što ste tu, a nadam se da mi nećete zameriti na kratko, rekoh i kad sam vas predstavljala da dolazite iz Unije prosvetnih radnika Srbije, počela je školska godina. Da. Zamolit ću vas na kratko na komentar. Vi ste zajedno sa vašim kolegama tražili odlaganje jer ste smatrali da nije vreme, tako, odnosno da nije sve pripremljeno. Kako tako to sad izgleda na terenu? Evo već nedelju, skoro i po dan. Da, da. Dakle, evo mogu da vam potvrdim dakle, sve što sam rekla u vašoj prethodnoj emisiji. Sve ono što smo nabrojali kao manjkavosti, evo danas nam se pojavljuje kao problem, a da nam ministarstvo uopšte ne daje odgovore. Evo ja sam recimo juče, tačno nedelju dana, držala nastavu. Ove sedmice mi je došla B grupa. Sada radim sa B grupom. A grupa sa kojom sam radila prošle sedmice, ove sedmice ostaje kod kuće. Ja ću danas, evo, kad odem na posao, da radim jednu nastavnu jedinicu, na primer. Još uvek nije izašla niti programska šema, niti i jedan čas srpskog jezika na RTS-u. Ono što su obećavali. Dakle, ja se pitam, evo javno pitam ministra i sve ljude koji su zaduženi. Šta će raditi grupa A kod kuće danas kad ja sa grupom B radim danas nastavnu jedinicu? Jer toga nema na RTS-u. I to je upravo onih 15 dana koje smo tražili da se sve to pripremi i kad krenemo da to krene kako treba. Dakle, prethodne sedmice grupa A je bila u školi, grupa B nije mogla da prati nastavu jer nema, nisu snimljene ili nisu puštene. Ali ih nema. Ma mi nemamo informaciju konačno. Kad bismo bar imali informaciju, bit će tad ili bit će tad, pa da se mi organizujemo, da planiramo u odnosu na to. Ne. MUK. Ne postoji odgovor ni na jedno pitanje. Što se tiče same nastave, što se tiče organizacije u školama, tu su direktori zaista dali sve od sebe i koliko su uspeli. Moja škola konkretno radi u 4 smene, što je zaista fenomenalno, jer veliki broj učenika je kod kuće u momentu dok je jedan mali broj učenika u školi. Nema gužve. Međutim, tinejdžeri su to, adolescenti. Ne možete vi njih ubediti da u svakom momentu drže pažnju kada su epidemiološke mere u pitanju. Dakle, kad uđem u učionicu gde treba da budu raspoređeni na 4 kvadratna metra zbog distance i oni zaista tako sede, direktor je omogućio da tako sede za vreme časa, ali kad ja ulazim u učionicu, oni su svi kod jedne klupe, razgovaraju, ćaskaju bez maske. Naprosto to je u njihovoj prirodi. I sreća je samo da smo uspeli da mali broj učenika cirkuliše kroz školu, da, mada se već susrećemo sa zaražavanjima, već se javljaju učenici koji imaju u porodicama, recimo, pozitivno testirane članove porodica. I onda pretpostavljam i ostaju. Ostaju kod kuće u izolaciji, jave se. Što se tiče onog opredeljivanja roditelja za koji će model da... I tu imamo malih problema jer se još uvek roditelji opredeljuju, predomišljaju. Mi svakog dana imamo nove grupe. Sve ono što je bilo juče danas ne važi jer neki se roditelj predomislio, neko se dete predomislilo. Što organizaciju čini mnogo dodatno komplikovanom. Kako mislite da će teći nastavak školske godine? To će naravno u mnogome zavisiti od epidemiološke situacije. Ja sam nešto ispratila ovih dana i u vašoj emisiji je vaša gošća govorila da je nešto smanjen broj zaraženih i srećna sam zbog toga. Međutim, nažalost, juče mislim da sam videla neku, da ne kažem prognozu, ali očekivanje da će se virus povampiriti, da se očekuje i po 400 dnevno zaraženih. To je rekao neko iz kriznog štaba. Da, to je za jesen.
negde najava. Tako je, pa mi koji radimo u prosveti znamo da kad krenemo u školu u septembru, nekih 15-20 dana nam je potrebno da se izmešamo i da onda krene taj sezonski virus, pokosi decu, pokosi kolege, bude nam i po desetak, 15 učenika odsutno sa časa. Kažem, nama je to već... To je već standardna, da. Standardna procedura. I ja se sada bojim kako će se taj sezonski virus ponašati u susretu sa COVID-om i obrnuto, odnosno sa koronavirusom. Kako će reagovati jedan na drugi i kako će to izgledati, zaista ne mogu da pretpostavim. Mi smo imali iskustvo od marta na online nastavi, tako da ne očekujem probleme. Ako se tako nešto desi, mi ćemo se preko noći prebaciti na online nastavu, ali i dalje stoje zamerke Ministarstvu prosvete koje je imalo dovoljno vremena da se pripremi za sve to, a mislim da nije. Hvala vam puno, Gordana, na ovom gostovanju, na svim rečima, na svim savetima, pa se nadam da ćemo pričati za jedno, dva, tri meseca o ovome kao da je sve bio ružan san. Nadam se zaista. Hvala i vam. Veliko hvala još jednom.